Pozdrav braćo, sestre i kumovi, dobrodošli u novu epizodu Kingdom 2 Crownsa. Tako, sad kad sam se izolovo i kad ne čujem apsolutno ništa, nemam predstavu da li se derem ili ne, nadam se ne derem. U svakom slučaju, u prošloj epizodi je stradalo selo, tako da nećemo imati ratnike, nažalost. Tako da moramo da smislimo neko alternativno rešenje sada što se tiče toga. Ali kapiram da ne bi trebalo bude problema nekog preteranog. Ok, što ću ja sad da uradim jeste da se proširim. To je praktično bila tematika prošlih epizoda, tako da ćemo sad i da to egzekutujemo. Sačekat ćemo lepo ove buildere da nam izgrade zidić i da se mi unapredimo što je pre to moguće. Samo da vidim, jel će ovo mrak da rokne? Ok, to ne valja. Nije dobro što sam to uradio sada. Ok, morat ćemo malo brže nego inače da radimo ovo. Brže. Ma gradi ti, druže, zid, zajebi ti išta dalje da radiš trenutno. Znači sad ako mi dođu, najabo sam ga. A nadam se da neće uskoro. Tako da, ajde, brže, gradi, makar taj zid da imamo. Makar taj zid i sve je okej. Ajde, ljubi brat, brže. Brže. Panika. Ajde, please, brže. Yes, uspeli smo, dobro je. Pazi ovako sad. Sad se možda i izvučemo. Znači, ovo je situacija, možda se izvučemo. Tako da, sad je varijabilno da li ćemo se izvući ili ne, ali se nadam da hoćemo. Ok, pokupit ću od vas novčiće. Ok, ne možemo dalje da upgradeujemo farmu, ali šta možemo jeste da izgradimo novu. Čini mi se da ovdje imam ja negde još jednu farmu, ako me sećanje ne vara. Ili smo imali samo tu jednu. Da, moguće je da smo zapravo imali samo tu jednu. Ok, sad samo želim da vidim kako ćemo da prođemo sa ove strane ovdje. Nadam se da ćemo dobro proći. I imamo dva ratnika što nije nimalo dobro. To bi trebali hitno da proširimo, ali mislim da će izdržati ovaj zid. Trebalo bi da izdrži sad ovaj zid. Tačnije ovaj wave. Dobro. Ajde. Gađi. Još. Bravo. Bravo, majstore. Još jedan. Ajde, bravo. Ajde. Sad. Ajde, čoveče, please. Please. To. Ajde, bam. Odlično, super. Izdržali smo ovaj wave, tako da se zapravo nismo zeznuli, što je fenomenalno. Ok, ovo su farmeri, međutim ja to neću aktivirati. Šta želim da uradim sada jeste i ovo ovdje da raskrčim. Šume što je ostalo, da bismo imali te male dabrove, da bismo dobijali više kinte. I dok to budu ovi mali builderi radili, mi ćemo da uradimo sljedeće. Da idemo sa desne strane i da vidimo kakve su nam otprilike šanse. I iskreno se razmišljam veoma uskoro da se mi lepo vratimo na naše glavno ostrvo. Također šta sam primetio dok sam montirao jeste da smo mi upgradeovali sada bazu na ovu. Šta to u praksi znači? Mi sada možemo da napravimo te kao glavne ratnike koji će ići sa nama. Samo da vidim, jel ti imaš neki daily reward? Nemaš, tako da, ok, na trgovca ne možemo pretjerano da računamo. Ali možemo da računamo na sve ostalo. Sad ćemo mi da idemo sa desne strane da vidimo kakve su nam šanse. Sad ću ja ovo Kera da aktiviram. Kada aktivirate Kera, on vam samo kaže, momak, ti možeš da ideš dalje ili ne, povlači se, dolaze zombiji. Tako da Kera je super stvar i to vam preporučujem odmah da imate na ostrvu, kako tačnije ga budete vidjeli i mogli da ga koristite. Zapravo je jako koristan. Ok. Samo da mi vidimo, mi se ovdje možemo do ovdje proširiti, što nama itekako odgovara. I šta ću da uradim jeste zapravo da aktiviram ovaj mount. To je, ja mislim, bio neki konj. Ne, to je jelen, brate, ta. Evo sad ću da aktiviram jelena. Jelen je brži mount i izdržljiviji, tako da sa njim možemo da furamo, što se kaže, do sutra. Ali, svakako ću uzeti Feniksa kad se budemo vratili na prvo ostrvo, jer, mislim, Feniks je liga za sebe naspram Jelena. Kao što vidite, Jelen se tek sada umara polako.
I sa njim, opa, evo ih ovi zombići, ja ću sad samo da uzmem i da im bacam ove novčiće. Ne, uzeli su mi kera. Daj, brate, samo što sam uzeo kera. Da li je moguće, brate? Ok, uzmite, molim vas, sve novčiće i ostavite me na miru. Jeste uzeli? Koliko vas je, čoveč. Ajde, ste uzeli svi novčiće. Super. A ne, uzeli su mi kera. Da li je moguće, brate? Ok, ja se nadam da će da se respawnuje, kako se zove, ker. Jer kao, baš je sranje, brate, što nemamo više kera. Ok, evo ga novi chat sa coinovima. I imamo ovaj, da kažemo, između portal koji bi trebali da riknemo što je pre moguće. Ok, ja ću da akvairujem nove ratnike definitivno. I Luka nam je znači sada sa desne strane. Dobro, to je lepo za znati. Tako da, opa, kako ti nisi uzeo? Ok, mislio sam su obojice zapravo uzeli. Aha, ti si uzeo coin. Sad ima smisla zašto nemamo. Ok, sad ćemo mi da bežimo odavde. Neću ja pretjerano se ovdje zadržavam. Nemo da vidim, ok, nema tu ništa. To ja tripujem nešto. Ok, cool. Znači, mi se sad možemo zapravo dosta proširiti. I već bi mi to mogli sada uskoro da krenemo sa tim. Ok, ovo drvo ćemo definitivno da uništimo. I mi ćemo lepo ovdje da se proširimo sa desne strane. Jer je to i logično na kraju krajeva. I definitivno ću i ovdje da uništim šumu kad to budemo mogli. I ovo drvo ću tu da uništim. I onda ćemo imati dve farme sa desne strane. I onda ćemo sa desne strane da dovodimo seljake ako nema još jedan kamp sa leve. A mislim da nema, mislim da ovdje samo ima po jedan kamp na drugom ostrvu, nažalost. Tako da sad ćemo mi lepo ovdje da se proširimo. I onda kad se tu budemo proširili, verovatno ćemo mi da se vratimo na prvo ostrvo da ja aktiviram Feniksa i da aktiviram upgrade za arčere. I onda smo dobri. Onda smo dobri i naravno da mislim da upgradeujem na Stone prvo ostrvo, makar. I onda ćemo posle da idemo verovatno na treće ostrvo da aktiviramo ciglu. I onda kad budemo aktivirali ciglu vidjet ćemo šta ćemo dalje. Ali mislim da ću ja već sa kamenom polako da napadnem. Ok, druže, daj odluči se gde ćeš, pobogu. Više je zabo, lol. Što si zabo, lol? Ok, nebitno. Sad ćemo mi moramo ovdje da blejemo trenutno i da izgradimo ovu teritoriju maksimalno. Tačnije da se upgradeujemo maksimalno na ovoj teritoriji. To nam je trenutno preko potrebno. I još je dan, tako da imamo šanse da mi lepo ovaj zid unapredimo do kraja. Sad, ja bih tehnički mogao da aktiviram brod, ali to nije pametno, zato što nemamo dovoljno arčera koji mogu da to handluju. Ok, zid nam je ok, preživjet će ovu noć, kapiram, mislim da nije nikakav problem. Ajde, please, Jelene, regeneriši se, ljubi, brat. Ne, oborili su nam zid, sranje. Čekaj, ja moram da izvidim situaciju. Grdno, povlači. Povlači. Ok. Vratio sam nazad i vratit ću definitivno teritoriju nazad. Znači, ovo smo se zeznuli i to itekako. To nisam predvideo. Shit. Ok, uzet ću i ovdje ću samo da raskrčim šumu da bismo imali male dabrove. Da, mi nemamo ni buildere. Ajoj, to je problem. To je ogroman problem sad što mi nemamo ni buildere na koje možemo da se oslonimo. Tako da mora pod hitno da se nabuđe builderi ovdje da bismo mogli dalje. Dobra je stvar što smo mi već bazu maksimalno unapredili, tako da to i nije frka toliko. I ovi arčeri nadam se da će da budu ovdje. Ali to onda automatski znači da nama builderi možda stradaju sada. Šta ću ja sad uradim jeste da ovo odradim. Ja mislim da je ovo neki katapult ili tako nešto, što je jako zgodna stvar. Tako da ćemo sad to da izgradimo s ove desne strane, čisto da bismo preživjeli ovu noć. Jeste, ovo je katapult, da, bio sam u pravu. Ok, mi ćemo zapravo još jedan katapult da izgradimo. Aha, ne, ovo su nam, ja mislim, kao meci, nazovimo za taj katapult. Ok, mi ćemo 4 da stavimo.
mislim da će to biti ok da se mi za sada odbranimo od ovih malih gremlina. I da vidimo kako su oni builderi preživeli. Mislim da nisu, što je najgore. O da, itekako nisu preživeli. Itekako nisu preživeli, pa da, kao što sam pretpostavio. Itekako da nisu preživeli. Da, ovdje imamo jednu farmu, a imat ćemo uskoro i dve. S tim što sad nema šanse da gradim dok se ovaj zid ne odradi do maksimuma. Tako da jedino sad što mi ostaje da odradim jeste da uzmem od Archera kintu ili od bankara ili daily reward ili šta god. Samo da imamo parica i ako dođu ovi mali govnari da možemo da ih zaustavimo na vreme. Samo moje pitanje, zašto se ovaj trgovac nalazi tu, a ne u svom generalnom prostoru kome se inače nalazi? To mi samo ne ide u glavu. Ok, da, farmera imamo i previše. Znači, farmeri nam ne trebaju u životu. Nama builderi trebaju kao leba. Tako da, buildere moramo da nalazimo kao leba. Što znači da možda odem sa leve strane da vidim kakve su nam šanse za buildere. Čujem već zombiće. A hvala Bogu da niko nešto... A, pa zato mi i riknjavamo, zato što niko ne čuva ovu teritoriju, brate. Nema Archera koji čuvaju ovu teritoriju jer nije mrak, koliko sam ukapirao. Zato oni nama probijaju zid, sad mi je jasno, brate. I zato nama builderi crkavaju jer nema ko da ih štiti, brate. Evo, tek su se sad setili da dođu, brate. A dok oni dođu, brate... Ne, namerno sam ostavio novčiće za slučaj da riknemo. Ajde, molim te, gađaj. Gađaj ove smradove. Ajde, brže, momci. Ne, znao sam. Znao sam to da će da se desi. Ali znao sam. Tačno sam znao da će to da se desi. Ajde. Vraćaj zid. I moramo, znači, da budemo pametniji, to je to. Čovječe, pa ja sam tek sad ukapirao, mi ćemo imati sa ove strane 3 farme. Pa nama kinte neće nikad faliti, brate dragi. Super, to je divna vest. Super, izgradili su zid. Samo stignu arčeri ovde. I bit će to sve super. Dakle, u suštini sad ovdje kampujemo u bazi i nameštamo ove sitnice praktično. Joj, nemoj mi reći da je pun mesec jer jeste. Ova situacija mi se ne sviđa kad je pun mesec. Ne valja kad je pun mesec. Ovo mi nije trebalo. Samo da nema letećih NPC-eva i sve je super. Ajde, arčeri, ljubi brat, brže. Ajmo, rokajte ih. Dobre, ajde. Napad, udri. Da li ću preživjeti, čoveč? Postoji šansa da... Ne. Postoji šansa, kao što sam rekao. Ajde, ostavljam parice. Samo vi uzmite parice i sve je cool. Da, ovoga sam se i bojao. Teško se preživljava pun mesec kad nemate puno ratnika. Ok, preživjeli smo ovaj pun mesec. To bi bilo to za ovaj klip. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite like, pretplatite se na kanal, lupite zvonce, zapratite me na Instagramu i na Facebook stranici. Mi se vidimo u sljedećem klipu, a do tada, kao i uvek, uzdravlje.